Zdravo, dragi bikovi, hajde vidimo vaše energije za ovih nekoliko dana. Ićemo na 5-6 dana. Kasnila sam, kucam je bio bolestan i nije izdržao. Tako da je malo bilo tužno, šta da se radi. Posao je trpeo, šta da radimo? Hajde idemo u vaše energije da vidimo. Za bikove ovih dana, za ljubav. Ako vam trebaju privatno čitanje, dalje akcija 30 eura. Vaš život u vašim rukama 30 eura. Javite se. I vi imate, šta je ovo vreme za ljubav, šta je to? Imamo spajanje. Možda neko bude čak i zaprošen ili srećite osobu koja bi mogla biti vaš bračni partner jednog dana. Obratite pažnju koga gledate na ulici. 100%. Sad, za one kojima se ništa ne dešava, nemam prazne karte. Sa ovom kartom mnogi ulaze u vezu ili upoznaju nekoga. Ili brak, ili jaka energija. Ajmo da vidimo. 10 štapova. Kralj štapova. Kralj mačeva, karta zvezde. Bože što mi padaju karte. Baš je mali ovaj sto. 4 pentakla. Sreća može da sačeka. Ok, vidjet ćemo zašto je ta vibracija. Paž pentakla. Ne znam zašto vam to deluje malo sad. Ajde da otvorimo još karte pa da vidimo. Imate vi bitnu situaciju koja se dešava ili se tiče prošlosti ili posla, ili prošlosti i posla, ili uopšte vaš život koji ste ostavili iza sebe sa 10 štapova, kao da pravite rezove tamo gdje vam stvari više ne trebaju. I sad, ok, radost na koju stranu to vi znate, ali sa 4 pentakla sačekaj još malo, sami sebi. Ili vam život to nameće da sačekate još malo, da morate prvo ovo da završite. Ovdje imamo paža pentakla. Ajmo dalje. Javite samo da se bolje čuje, pošto sad na telefonu sam sad. Paža pentakla, as pentakla. As mačeva. Karta sveta. Paž štapova. Stvari, meni je ovo jasnije zašto se vama čeka ili zašto vam život kaže da sačekate. 7 pehara. Haha. Pogledajte kartu 7 pehara, on je u bludu i nemoralu. To je uvek, meni je to poročna karta. Kažu izbor. Karta poruka. Šta god pisalo, definitivno. 9 pentakla. Sad, neki, na primjer, ovo znači da vam život viče sačekaj, nemoj još, a vi biste u vezu. Na primjer. Ili sad ja vam kažem super, vas čeka veza, a vi biste prvo koji naiđe ili drugog, a ni jedan i drugi ne valjaju. Zašto ne valjaju? Može, prvi bi i mogao. Tu biste mogli ući u nešto, bar jedna strana nema mnogo emocija, ali nešto tu bi moglo, ali biste u ovom slučaju mogli biti baterija, punjač, odnosno za nečiju bateriju, zato što paži onaj koji uči, ovaj ne nosi ništa, ima jedan biser koji vam daje i njega je verovatno ukrao, nije njegovo. Znači, mlađi muškarac ili negde duboko nezreo, nikad nije došao do te neke lestvice života da bi bio ili uspešan ili dobar, stabilan. As mačeva, to bi moglo početi prije nego što završiti se prije nego što počne, ako ste pametni, jer svakako kraj bi visi u vazduhu non stop. Sad kad bi to prešišali, tu prvu ponudu, to su ljudi koji možda i ne vidite ako ste pametni, onda biste mogli ući u nešto, opet neka energija, paž štapova, opet neko ko ne pruža ništa, definitivno loš izbor i može vas oštetiti, da li finansijski, da li radna energija, nešto ima veze sa vama i vašom energijom. Sad, znači vama visi u vazduhu veza, ali meni se čini da to nije ono što se sada nudi. Bar ne osoba kako se sad predstavlja ili kako se sada daje, nešto tu žulja. Sad, idemo
Evo ljubavnici. 10 pehara. Pet pehara. Vitez pehara. Devet štapova. Da. Ovako. Nemate sad te neke energije. Visi vam u vazduhu veza. Ali vas život vraća na fabrička porešavanja. Mogli biste sresti stvarno tu osobu s kojim biste mogli u vezu, ili se to već dešava, ali zbog nekog nedostajanja ili dok nisu tu nešto praviti i staviti blokadu na to, ili krenuti s nekim ako već niste pre njih, pa da to može dobro se zagovna. Znači, pazite što radite, čekajte tu pravu osobu. I čekajte da se neke doikriti od kreteni, jer nisu vam energije. Nisu vam energije sad. Da li je to zbog ovog ovdje što rešavate pa niste presekli pa vam dolaze ovakve stvari? Uglavnom ljubavnici i 10 pehara, ok, vama veza može rešiti neki veliki problem, stvariti neku želju. Možete ući u vezu ako želite vezu. Samo pripazite, veza visi u vazduhu, samo da ćete dobiti ono što dobit ćete, ali pre toga morate odbiti nešto što ne valja. To je ono kad vam život šalje gubitnike koje ste rekli da nećete više s njima i onda morate odbiti bar 2 žabe da biste poljubili princa. Znači veza da, sad vi birate s kim ćete. Sad da mi vidimo šta ćemo pokriti. Ok, imamo ova 2 kralja da pokrijemo i da to nešto u vezi posla i nešto u vezi neke bivše situacije i odlična karta sveta. Šta se dešava izlaskom iz toga? Meni ne liči sad da vi s nekim bivšim ulazite u nešto, ne. Ali da nešto rešavate tamo, da. Kralj štapova, 7 mačeva u poslu ili u finansijama, još se tiče porodice ili od strane nekoga, neke dominantne figure ste izdani. To rešavate sad. Znači nešto nije prošlo kako treba i to mora se razreši. Sad kralj mačeva, ajmo njega, to bi mogla biti prošla ljubavna situacija s mačeva. Znači to mora se razreši. Znači sa bivšim principijama mora da se završi. Znači to je odsecaj. Sad ajmo kartu sveta. Pokriti toren, odlično. Dalje. I 5 mačeva. Znači morat ćete neke borbe sa životom da izboksujete ovih dana ili u ovom vremenu. Mora nastati totalni haos zbog tog nekog čišćenja, znači očekujte i dvoboj i svašta nešto očekujte da će vas neko izazvati i izogovarati pa da će to morati ispraviti. Sigurno. Čak možda sa bivšima, čak možda i nešto sa životom. To vi znate, ne može svima biti isto. Ovo je baš je dugačko čitanje. Ajmo savjet neki. Kraljica pentakla. Kralj mačeva. Kraljica mačeva. Emperor, 2 pentakla. Čuvajte svoje resurse. Također, čuvajte se bivših koji će doći da vam natrljaju nešto na nos ili da razreše neki problem. Ne nose ništa dobro. To da znate. I čuvajte se ljudi koji se svađaju, koji su navodno jasni i glasni. Očekivat će isto od vas, a staće u dvoboj. To vi znate šta vam je. Kao kraljica pentakla ste krenuli jednim putem koji je stabilan i bit će na tom putu
bar jedna noga. Možda i ženski od muške osobe iz prošlosti. To vi znate šta je. Očekujte povratke nečeg što bi trebalo da je završeno. Neka drama je u pitanju. Pa to vam je to, bikovi.